skladu sa rezolucijom 1244 uputiti zahtev komandantu KFOR-a da obezbedi raspoređivanje pripadnika vojske i policije Republike Srbije na teritoriji Kosova i Metohije u skladu sa rezolucijom Saveta bezbednosti. Ja naravno nemam nikakvih iluzija i znam da će oni taj zahtev da odbije. Ali je dobro da nam jednog dana ne bi rekli da nikada to nismo tražili i da nikada nijedna vlada i niko nije smeo ni da pita. Blokadama bore za neka su elementarna prava. I treba da se bore, ali mislim da država ne sme da se svede na to da se bori za građane. Ona mora da se bori za građane i za državu. I ja tražim da se u najskorijem mogućem roku, 10, 15, 20 dana, kaže kada će biti vraćeno 1000 srpskih policajaca i vojnika po rezoluciji 1244. Neka kažu sledeće godine, neka kažu za 1000 godina, ali neka kažu kada i odnosno na to ćemo onda mi da definišemo svoju politiku. Čekajte, ali u Kumanovskom sporazumu piše kada i taj rok je već istekao. Pa u rezoluciji Saveta bezbednosti piše da će da se vrate u najskorije moguće vreme, prošle su 3,5 godine, oni se nisu vratili. Pa? Mi tražimo da se prava... Kad je došao gospodin Štajner, bilo je reči o tome da je to još jedan od vaših nemačkih prijatelja. Jeste vi pokvarili sad prijateljstvo ili vam on daje za pravo u ovakvim stavima? Pa nema prijateljstava kada se radi o državnoj politici. I meni su rekli, neki moji prijatelji, opet, kao pa bit ćeš nepopularan sada na zapadu jer su te oni napali svi zbog toga. Nije moj cilj da budem popularan na zapadu. Moj cilj je da rešavam probleme. Ako moj kredibilitet na zapadu nešto vredi, onda ću ja da ga upotrebim da rešavam probleme. A ne da sada moj kredibilitet bude sam po sebi vrednost i da se ja bilo kome udvaram. Znači, ja se ne udvaram nikome, ja definišem problem i kažem, moja dužnost je da rešim taj problem. I tražim podršku mojih saveznika. Mislim da su demokratske vlade moji prirodni saveznici. I od njih tražim podršku, od evropskih demokratskih vlada. I dobit ćemo tu podršku. Jel to znači...